stiglo da traži, evo pas je krenuo. Vidimo sada sistem rada u vode. I da vidimo da li uopšte postoji način razmišljanja u vodi. Naime, pas je otišao na komandu da traži, a predmet se nalazi skroz desne strane. I vidjet ćemo kako će ga otkriti i da li uopšte može ovdje da dođe do nekog kvaliteta nosa i da li se uopšte u bari može upotrebiti sistem traženja, jer je to jednostavno onako slučajnost, neko igranje na vodi. Vidjet ćemo sada, pas je raspoložen danas. Ovaj brown pas koji ide drugi je namjerno danas u igri i on ima zapravo funkciju da dekoncentriše onog prvog psa, pošto je očigledno razlika u klasi. Zašto? Pa vi kad idete u lov na patke ne možete da kažete sada svim ljudima da svoje pse koji su... Evo, našli smo koku. Evo, koka je nađena tu. A vidite, tražili smo se svim slučajno da nađe predmet, pas je našao koku. I sad naravno ide za koku, loptica je ostala ovdje sa desne strane. Evo koka gdje beži. Pas upravo ide onako kako bi trebalo da ide, sada ide cijeli krug i moralo bi da nađe plovni trak. Evo ga ovaj drugi pas koji pokušava da uradi nešto. Evo pas energično i dalje traži. Sad ćemo vidjeti kako će rešiti tu situaciju. Koka je otišla evo skroz tamo, vidi se. Koka ide tamo. O čemu se sada radi? Evo ovdje sada je nešto što sam hteo da vam pokažem i što treba da ilustruje psa. On je isterao koku i vraća se sada ponovo da nađe onaj zadati predmet koji je bačen tamo sa desne strane. Sada ćemo vidjeti da će riješiti situaciju. Evo, sad ćemo vidjeti. Ide pod obalu. Ok. Evo vidite kakav je to nos u pitanju. Vratit će se onda nađe lopticu. Evo, naći će lopticu bez problema. Evo nosi lopticu. Zapravo, ovdje sam hteo da pokažem na jednom komplikovanom primjeru takozvani sistem traženja u vodi. Pošto u zadnje vreme se vode neke polemike da je to uopšte nepotrebna stvar. Ali držim do toga i želim da pokažem da također postoji sistem, kao sistem rada u polju, da se to oblikuje i sistem traženja u vodi. Vi ste vidjeli ovdje sada vetar, da napomenem, duva iza mojih leđa s desne strane, znači pas suprotno vetru uspio da nađe pravu divljač i pored toga što je isterao lovcu naravno na puškomet, našao je i lopticu. On se istresao, ali nije ispustio taj predmet i evo doneće taj predmet. Tako da je obavio jednu vrlo kompleksnu i komplikovanu radnju, a ujedno pokazao sve ono što teorija rada u vodi i pokazuje što bi svaki pas trebalo da krasi makar u ovoj rasi. Bravo mala, bravo mala. Evo nešto što se desilo.